Ukoliko na letovanje niste došli svojim automobilom, nije isključeno da ćete poželeti da obiđete neke druge plaže, pa će vam možda zatrebati rent-a-car. Mi smo ovde u Haniotiju, tu je blizu Pevkohori, tu je blizu Polihrono, sve je na 5 km, pa zašto da ne? Ako se to desi, evo šta možete da očekujete u rent-a-car agenciji. Cene se kreću za automobile od 50 do 140 evra, naravno Smart je najmanje, on je 50, a najskuplji je Renault Traffic za velike porodice, ima i to. U ponudi 140 evra dnevno, vozila se preuzimaju bez goriva, odnosno sa malo goriva, sipa se na pumpi koliko treba, vrati se, ne gledaju koliko ste vratili, koliko ste uzeli, nije kao kod nekih, ali gledaju da li imate vozačku dozvolu. Ako želite da iznajmite skuter ili motocikl, morate imati za skuter, morate imati barem A1 ili A2 ili AM. I AM prihvataju. A za malo veći motocikl, recimo 125 kubika, već je potrebno A1 ili A2. Za sve preko toga A kategorija. Znači, ne može, evo ja sam probao sve, pozivao sam se na bratske istorijske veze sa Grčkom, prijateljstvo tradicionalno nije pomoglo ništa dok nisam pokazao da imam dozvolu. Tako da, šta je tu je. Što se tiče ostalih stvari, možete iznajmiti i kvad, imaju i kvadove. Iznajmljivanje kvadova košta od 55 do 120 evra, zavisi koji kvad izaberete. A Rent-a-car Rent Pro koji smo mi posjetili, samo jedan od mnogih koji se na Kassandri bave iznajmljivanjem vozila. Nalazi se u Haniotiju na samoj magistrali sa desne strane kad ulazite iz pravca Polihrona i bez obzira na istaknute cene uvek možete se dogovoriti za povoljnije uslove ukoliko uzimate neko od vozila na više dana. Osim toga, vlasnik kaže da klijentima iz Srbije odobrava popust od 10% kao i onaj servis Alfa Alfa koji smo posjetili, što naravno uopšte nije loša stvar. A ako uzimate skuter ili kvad, uz njega dobijate i kacigu, ona je obavezna i pravilo je da se svako vozilo koje ste uzeli mora vratiti najkasnije do 21 čas jer do tada traje radno vreme.